Alô? É. Ei! Como é que foi? Alô? Mi ciò, Stefane? Alô? Alô? Ei! Io! Tu és? Stefane, ne mogu! Hoću da te vidim što pre! Da, pace, ješ tu. Pa nisam te videla dugo. Ej, šta ne možeš? Ti mi se čuo sa mamom? Nemoj. A? Jesam juče. Šta je rekla? Kako je baba? Kako je kući? Dobro su ti svi kući, dobro je ona. Svi su ti dobro. Pozdravljate puno. Jel mi nešto rekla da ne treba da radim? Šta? Jel, ugasi TV, ugasi TV, meni jako ovde odzvanja. Slabo te čujem, brate, nešto tamo prekida. Ne, ugasi TV. Pogašen je. Slušaj, jel je nešto rekla što ne treba da radim? Jel ti još nešto rekla što je bitno? Ama ti znaš šta treba da radiš. Šta sam ti ja isto rekao prije nego što sluša tamo. Znam, i sve sam pogrešno radila. Sjebala sam se. Samo manje plača, nisam to navikao od tebe. Nisam ni ja, veruj mi, znaš kako mi je bilo teško, kako sam se osjećala odvratno i užasno i toliko me je sve bolelo, da to je neverovatno. I toliko sam srećna što te vidim i šta bi dala da mogu samo da te zagrlim 5 minuta, toliko mi nedostaje. Ajde, ne zajebavaj, bez zbog koga. Pa ti budala jedna. Moram ja Šta doći ima tamo. novo još? Moram doći definitivno još. Plus i Ana ušla, moram doći definitivno. Samo da te pozdravim. Ćao, kako si? Ne vidio A ne sam. vidio, reci pozdravite Milanče. Evo, pozdravljao te Milanče i Bora ti maš. Skuša se ne vidi lepo. Ko to tamo galami? Novinar i Bora. Joj, Stefane. Samo mi Janjuša pozdravi, Evo, to je rekao je. brat. Čekaj. Džeksone, pozdravi Janjuša puno! Evo, otišao da te pozdravim. A te rekao je, samo nam ti fali, što te veruj mi, znači, znaš koliko mi trebaš, znači, si ovde. Mete, znači, nemoj da kad mi bi plačeš pustila tamo, brusu. nisam da vikao da ti plačeš zbog muškaraca. Ježi tamo, razočarava si me. Naučila sam da se igram sa njim, ovog puta se on igra sa mnom. Joj, šta ima novo, šta se događa, šta je, mislim, znaš na što mislim. I Jel tamo će se druži s imati? pogrešnim osobama. Kako, na koga A misliš? ništa, standardno, ništa se ne radi i tako to. Na koga misliš, s kim se družim pogrešno? Kasnije, brate, nešto naši očajne, da im je mreža tamo. Ma znam, nego ugasila mi se sad kamera. Ne znam koji je kurac, ja.
Stefane, slušaj ovako, pozdravi Boroviće, Kljajeviće, pozdravi sve, pozdravi mi Coju tamo, pozdravi Ledine, znaš šta mi nedostaje najviše ovde, znaš da mi ti mnogo nedostaješ i Jack i pozdravi mi puno mamu i zove reci više za stvari, da mi je pošla više minku, znači stvari urgiram već dve nedelje, šetam ovde polugola u majicama i to, znači ispozdravljaj se, jel napreduje Instagram, samo mi to reći. Nema ti to da ti pošalje, nego... I šta nema? Ja sam ti poslao sve iz Beograda njoj. A ima kod Olivera su ostale neke stvari. Jakna i obuća. I kapere. Pa sve sam ja to uzao. Pa nisi mi poslao drugu, još jednu jaknu zelenu. I to slušaj, možda će mi se prekinuti poziv. Stefane, puno mi nedostaješ, idi tamo urgiraj više da uđeš. Znači, ne mogu bez tebe, ti kad bi ušao ovde, pa ja bi bila najsrećnija osoba na svetu. Veruj mi. I pokorili bi sve ovde sa svima. Bi otili rat i bili bi najjači. Ako zovno, zovno. Išao bi, još Janu ušao, šta kažeš na to? Stefane, završao bi... To je ekipa, bre. Samo ja da uđem. Pa ti još mi ti fali samo. 100% će mi ugasiti poziv. Pazi tamo šta radiš. Sve se vidi. Znam. Nego, reci mi, kako napreduje Instagram? I čuje. Instagram, pa šta znam, 42.000 pretjevaca imaš. Znači da. Urgiraj tamo, stavljaj, postavljaj, znaš šta je već poenta. Znači kući mi zove i reci mami da mi mnogo nedostaje. Pa, onako. I da jedva čekam da izađem. Opusti se. Znači... Hoću da vas vidim što pre ovako zajedno. Mnogo mi je teško ovde, majke mi, baš mi je teško u emotivnom smislu. Zostalo mi je sve lako i ovde i novac i to uvek imam i znam i snađem se, brate, samo uskoro, me jebe. Uskoro. Samo me jebe ta emocija, brate, i mnogo mi se sviđa, brate, zaljubila sam se, neki to ovde ne shvataju, on misli da se ja poigravam, ja se uopšte ne igram, brate, ajde, ne zajebavaj, makar si ti, brate, zaljubila sam se, kako ne zvatate, niko ne zvata, ovde sam... Ti se zaljubila, čudi me to o tebe. Eto, vidiš, brate, stvarno mi se dopada i sve mi je super sa njim, samo me nekad tako nervira to što se posvađamo. Ali, mnogo mi je drago. Samo te previše zajebava. Pa, to mi je većina ovde rekla. Previše te zajebava i ogovara iza. Ogovara? Kako više onda zadruga ne pusti više snimke da čujem i da vidim, brate, gde me ogovori, šta me ogovara. Znaš kad raskinemo i ne mogu sa njim, ne mogu bez njega ni dva sata, ono, idem za njim, onda sam ono, kad sam išao za njim... Kad izađeš, iđe ćeš i kajaće se. Pa znam kad izađem, to je sigurno. Ali šta treba da radim, reci mi, daj mi savjet. Onako, našle bratski. Tako da, šta treba, pa znaš sama šta radiš sa svim muškarcima. Da to radim i ovde. Jedan se otegne, drugi se protegne. Joj, ne znam. Moram da se pripremim psihički na to, ako planim. Znaš. Sve ćeš vidjeti kad izađeš. Ne znam koliko smijem da ti pričam, to jest ne smijem ništa. A i ne znam, ne pratim, svadba.
Jel sam predstavljena samo loše ili nikako? Jel dobro? Svega pomalo. O, Nina, jebem ti sve po spisku. Probaću, ne, morat ću da se borim ja sa ovim. Moram da se ovog puta borim protiv emocije i to je to. Brate, ne mogu da trpim nekad. Ja sam ma, šta nikad... te boli uvo, bre, kažeš ovo tamo. Sve ti je toga luma, kad izađeš novi list i to ti je to. Da, kad izađem, definitivno idemo na novi list. Idemo, kad izađemo, idemo negde, neće nas biti, znači, bežimo od Beograda. Što dalje? Što dalje, to bolje, odmah kupujemo auto i idemo, vozi, Mića. Ja, slušaj, pozdravi mi Milenu isto i pozdravi mi Olivera. Ejš, Stefane, znaš da te ja ovde... Nedostaješ mi, dobro je imao. Brati, i meni isto. Nismo se videli skoro 70 dana. Jel veruješ? 70 dana. Alo, pa to nije ni ono kad nedostaješ, si otišao na... Nedostaješ, dođi da me ljubiš. Ajde. Stalno te ja spominjem, brate, ovde i hoću, vola bi da uđeš bar na 10 dana da pokažeš ljudima da si potreban za ovaj show, ali definitivno si potreban za ovaj show. Da, pa ja ako uđem, ja sam pobjedio tamo, ti to znaš. Znam. Uf, trebaš mi, majke mi, ovde bi mi bio stvarno... Kao niko. Jebi ga neki... Bukvalno. Samo, jesam, šta sam ti rekao za drugaricu, onu tvoju? Koju? Jesam ti rekao... Koju? Joj, Stefane. Jest. Svi su dobro kući. Nisam videla njih. Ne, drugo ne čula. Ne te vidi. Šta kaže, kakva si? Pa, kaže da se da jesu, mnogo jesu. Izgleda da se Jackson podjebava sa mnom, brate, i da me vrti, da me govori za čoškove i to. Dobro. Ovaj, ja... Jesi željna kuća? Pa, naravno da sam željna kuća, ali pošto sam njega videla, ne znam, toliko sam dobila energije i kad bi on ušao ovde, pa to bi bio žiža skandal. Ko je taj? Moj Stefan. Šta radi on? Sporedila se? Na Googlu i to radi. Za Google. A što to je drugi momak tvoj? A? Je momak tvoj? To mi je najbolji drugar. Pa kulmo je odakle on? Pa čekaj, onda ćemo biti ljubomorni. Što bi bio drugar ljubomorni? Odakle je on? Iz Beograda, mislim iz Bijelog polja, ali u Beogradu živi ono već. Drugo. Ako ti je drugo? Kakve veze imaš da bude ljubav? Da ono što te vozio? Da bre. Mile, sve mi što te pita. Jesi sa Jacksonom dobro? Jesam. Onda dobro. Nisi sama, Mile. Pa nisam sama. Jer, ali pazi, on je neobičan. On je za... Meni se on dopada.